To je taj stadion. Famozni. Famous. Stadion Palace se zove. Mislim da sam jednom već slikala ovaj deo, ali King Street Center Parking, ne znam šta je to gledati. A ovo je železnička stanica, Amtrak. Sve to je usput neke zgrade koje ja ne znam. Kopao. Znači, to je to. To je da se oni deru jer pobeđuju.